mesto srcu drago, divnih kuća, širokih ulica, čekala si ko skriveno blago, te postade sremska lepotica, veliki duhovni praznik, silazak Svetog Duha na apostole ili Svete Trojice, dovodi nas danas na gradsku slavu Inđije. Međutim, kako nijedna slava ne protiče bez gostiju, Inđija je danas puna dečijeg žamora, dečice iz Novog Sada i Gračanice, ali i gostiju iz Niša, metropole Juga, sa kojima Inđija razvija posebne i specijalne veze kroz manifestaciju Neka grli se sever jug, u okviru koje se Inđija pre neku nedelju predstavila Nišlijama na zidinama Niške tvrđave. Na početku ispratit ćemo duhovske litije ulicama Inđije od hrama Vavedenja Presvete Bogorodice, gde će po povratku biti služen akatist Presvetoj Bogorodici u čast njene ikone Lepavinske. Sretan i Bogom blagosloven današnji praznik, praznik rođendana crkve i praznik zaštitne slave našeg grada, svih nas koji živimo, koji se Gospodu Bogu molimo. Nevolje i žalosti izbavljaju, stoga pripadajući prečistom liku Tvojom blagodane pesme uznosimo Ti, nebeska carice. Silazak Svetog Duha na apostole, jedan od najvećih hrišćanskih duhovnih praznika, 50. dan posle Vaskrsa. Tako je, da. Praznik pedesetnice, odnosno praznik silaska Svetog Duha na apostole ili narodu poznati kao duhov ili trojice, jeste svakako jedan od najvećih hrišćanskih praznika, to ste dobro rekli. Ono što bi kao dodao na ono što ste vi sami rekli, jeste to da je svi hrišćanski praznici odišu u duhovnošću i oni ne mogu biti zamišljeni bez toga, jer hrišćanski praznici nisu neka memorija, sjećanje na neke događaje koji se nekad odigrali, već događaje koji nas stalno pozivaju da budemo učesnici tih događaja. Tako i praznik duhova ili trojice jeste praznik, kako ga mi u crkvi zovemo, rođendana crkve, zato što je na taj dan ustanovljeno ono što mi zovemo ovozemaljska crkva, odnosno ovozemaljska radionica spasenja ljudskog roda. Ono što je specifično jeste to da je to svakako gradska slava ovde u Inđiji i to je posebno naglašavamo i to je sa te strane jedan, ne možemo reći da je raritet, svakako da se dešava da u mnogim mjestima gdje su pravoslavni Srbi živjeli, spasodani, duhovi su veoma često bili gradske ili seoske slave, zavjetne slave po kojima se ljudi prinose svoje molitve, prije svega za ono što rade svojim rukama, za svoje ljetine, za ono što nas hrani i zbog toga je svakako taj praznik svečano proslavljan svugdje, pa tako i ovdje. I na ovaj dan je ispunio Hristos obećanje dato svojim učenicima da će sići Sveti Duh na apostole. Tako je, da će progovoriti jezicima kojima do tada nisu. Vidite, sve što se u crkvi događa, svi praznici koji se u crkvi slave, u stvari jesu ostvarenje onog nagoveštaja. To što mi slavimo, sve ono što se dešava, svakako jeste dio tog takozvanog bogočovečanskog domostroja, odnosno plana spasenja ljudskog roda i jeste ispunjenje onoga što je i što su proroci nagoveštavali, što je na kraju krajeva što je sam Gospod Hristos nagovijestio i najavio ljudskom rodu. Prirodni tamjan, kažete, najkvalitetniji na svetu. Pa to sa punim pravom mogu da kažem, pošto je Oman, zemlja sa Bliskog istoka, poznata kao zemlja mirisa, koja se i na prethodnom sajmu Expo
u Dubaju koji se održao, a moj prijatelj, poznanik Miša Ćirić je bio tamo, pa mi onda prenao neke utiske gdje je ruska država predstavila mozak i gdje su ljudi ulazili u mozak. E sad u jednoj hali velikoj, to je zemlja mirisa, to je Oman, gdje je pisalo da prvo što je čovjek osjetio nekada, prvi čovjek koji je osjetio, to je miris tamjana. I svuda je pisalo miris, miris. Na izlazu iz hale je pisalo kupi miris. E mi se bavimo tim uvozom tog kvalitetnog tamjana i pored toga još iz Jemena najkvalitetnija smirna. Evo da kažete nam malo na vašem standu šta je još pored tamjana i smirne, šta sve možemo pronaći? Pa možete pronaći jedinstvene proizvode na bazi meda sa geografskim poreklom, recimo ovaj čuvarni, kao što mu samo ime kaže, to je med čuvar zdravlja. Med polen propolis i dodatak fantastičan, to je ulje od tamjana. Koga proizvodi? Proizvodi se po našoj nekoj originalnoj recepturi, a sarađujemo sa medarima koji imaju više decenijsko iskustvo iz Banata. Ono što je još jedinstveno, to je knjiga Slikovni bukvar pravoslavlja, koja je pre 3 godine na sajmu u Novom Sadu dobila nagradu za najlepšu knjigu. Inače, rad Olgice Stefanović, akademski slikar, 20 godina. Vredi pogledati. I mislim da nam je svima potreban, pogotovo ovim generacijama koje su odrasle u Titovo vreme, u vreme doba socijalizma. Medena kolači iz Novog Sada na jednom jako privlačnom štandu predstavljaju uglavnom, naravno, medenjake. Oni su osnova ove cele priče. Koliko strpljenja treba za ovakvu rukotvorine? Ovo su prave rukotvorine. Jako puno strpljenja i vremena, ali je lepo i prosto... Na prvo mesto ljubavi, verovatno. Ljubav, da, na prvo mesto ljubav, a sve ostalo dođe. Koji su materijali ove, recimo ovi raznobojni materijali, od čega je ovaj fil ili kako bismo rekli? Tako, to su belanca. To su belanca? Da. A čime bojite? Sve četkicom, rukom, polako, sve. I sunđer boba ste. Tako je. To su sve belanca? Tako je. Neverovatno, svaka čast na ovakvom strpljenju. I na ovoj minucioznosti. Festival Etno Bazar prodajna izložba rukotvorina i domaćih proizvoda. Predstavit će se turističke organizacije Inđije i Niša. Upriličen je i bogat i živahan kulturno-umetnički program, pa i muzička nadmetanja tamburaša i trubača. E, to jedva čeka. Snežana Brkić i Marija Živadinović imaju tezgu do tezge, a ja čujem i da su dobre drugarice već jako dugo. Jel ćemo malo priču o prijateljstvu ili priču o ručnom radu? Može i jedno i drugo, nije problem. Ali ajde, kažite nam malo o prijateljstvu. Upoznale smo se u mom rodnom gradu u Kragujevcu pre nekih 5 godina, kad sam ja bila na početku svoje karijere. Tad još uvek nisam imala neku predstavu o tome na šta će ličiti moj posao, a i Marija se također bavila malo nekim drugačijim radom. I ne znam kako se desilo da smo se sprijatili. Koji vas je ručni rad, jel da? Pa uglavnom, da, jeste, ovaj posao kojim se bavimo. Kažu mi mnoge starije iskusne žene koje se bave ručnim radom, da mlade, a vas dve se obe mlade, teško mogu da zainteresuju za ručni rad. Kako ste se vas dve zainteresuju? Pa eto, mene to interesovalo još od detinjstva. Malo sam nasledila i od mame. Moja mama, u stvari, moj posao ima korene. Moja mama se dugo bavi ovim. Ja sam eto uložila... Ostala bez posla, uložila novac u ovaj posao i lepo zarađujemo njega. Šta sad šijete i spremate? Ja samo seckam ovo okolo, to je ovaj program ovde slavski, znači to su bošće ili poveza slavski kolač i ja ovo obrađujem tako ručno sve sa strane. Šta još radite sve, vaši su kecelje? Jeste, dečje kecelje, muške kecelje, ženske kecelje, ceo taj slavski program, program za venčanja, krštenja i tako. Kako je interesovanje za kecelje? Veliko interesovanje, to je inače moja ideja, natpis su različiti, šaljevi su natpisi uglavnom na svim keceljama,
I tako, vrlo veliko interesovanje, stvarno. A Snežana, zašto su šaljivi? Znate kako, neki su istiniti, pa pogađaju tako suštinu. Naprimjer, ja ne znam da li je to sad... Ugodno je, slobodno recite. Naprimjer, ženu... Tupe kras. A tortu orasi. Da, vidjeli smo, to nam je primjer. Ili eto, te kecelje vezane za razne osobine muževa, na primjer papučar ili tako, i onda verujte, oni koji baš to nije, ja mislim da će on prvi kupiti. Onda... Ili one koji se prepozna. Jeste, pa recite nam malo o vašem ručnom radu, vaša tezga isto predivna, i vi, to je svojevrsna narodna radinost, jel tako? Jeste, ja se bavim, ja sam dizajner, znači školovala sam se u Beogradu na Fakultetu primenjenih umetnosti, i neka moja ideja je da ja vratim te tradicionalne, prirodne materijale, znači ono što je kvalitetno, što se nekad nasljeđivalo, što je nekad, na primjer, neku haljinu nasledila unuka od svoje bake, moja ideja je da ja vratim sve te prirodne materijale, ali u nekom modernom konceptu. Znači, svaka dama, kao što ste i vi, na primjer, može obući belu košulju od srpskog platna, od lana, ili, ne znam, u nekoj drugoj boji. Znači, to je nešto univerzalno, i to je ono što se zove, to je fenomen spore mode. Moji modeli ne prate trendove, mada, kažem, vrlo su moderni i atraktivni. Ja sam uložila neko svoje znanje i vreme u to znanje da bih naučila kako da oblikujem te takve starinske materijale u nešto što je moderno. A ručni vez je nešto što je izuzetno aktuelno i što privuče dosta pažnje, a ljudi te kako znaju to da cene. Mogu li vaše haljine da budu i za venčanje? Ja znam neke devojke koje su se udale u ovakvim sličnim haljinama. Prethodna godina je bila izuzetno osvežavajuća u tom smislu što su bili zabranjeni veliki skupovi, i onda su mladenci odlučivali uglavnom da se venčavaju na nekim takvim intimnim proslavama, i devojke su često na salašima ili u tim etno selima nosile baš moje haljine, ukrašene vezom ili bez veza, jer i te haljine bez veza su izuzetno atraktivne, kažem, zato što ja jako vodim računa o tome da ta haljina prati žensku figuru, i mogu slobodno da se pohvalim svojim znanjem i umećem da lepotu svake žene, svake devojke istaknem. Divna Forest, ja sam vaš veliki fan, vi ste YouTube zvezda, i vi ste privukli moju pažnju sa nekoliko izvođenja, vi ste između ostalog i član benda Herzenschluss, jel sam dobro to shvatila? Jeste. Jao, imate prelepe pesme, imate fantastičnu obradu Konstrakte, Biti zdrava. Koja li je tajna, zdrave kose, Meghan Markle, koja li je tajna, koja li je tajna, koja li je tajna, zdrave kose, Meghan Markle, koja li je tajna. Mislim da u pitanju je duboka hidratacija, kažu da na koži kosi jasno vidi se sve. Situacija, recimo, tami kolo, tavio oko, očiju na probleme s jetrom, ukazuju prekako u sene, možda uvećanu slezinu, uvećana slezina, nije dobra, nije lepa, a umetnica mora biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava. Biti zdrava. Hoćemo još? Hoćemo još, i nešto od Herzenschlussa, neki vaš najveći hit. Odakle ste? Iz Novog Sada. Da, iz Novog Sada ste, da. Rano jutro zvoni sad, radni dan ponedeljak, još uvek me vuče san, jedva oči otvaram, da mi tmuram nervozan, žurim stan zaključavam, razne priče smaranja i ženska ogovaranja. Subota i nedelja, mala doza ludila,
Spremam se jer pada mrak, volim noćni izlazak. Ja bih jedan čaj sa medom i uz njega viski sledom. I telefon al diskretno onog momka preko. Ja bih jedan čaj sa medom i uz njega viski sledom. I telefon al diskretno onog momka preko. Tuširam se, umivam, brzo kafu ispijam i u žurbi hvatam taksi da ne zakasnim. I opet rada nedelja i pomalo me zamara, al na sreću vreme gazi, novi vikend dolazi. Subota i nedelja, mala doza ludila. Spremam se jer pada mrak, volim noćni izlazak. Ja bih jedan čaj sa medom i uz njega viski sledom. I telefon al diskretno onog momka preko. Ja bih jedan čaj sa medom i uz njega viski sledom. I telefon al diskretno onog momka preko. Ja bih jedan čaj s medom i telefon al diskretno onog momka preko, onog momka preko. Koliko dugo sviraš, možemo na ti, koliko dugo sviraš harmoniku? I to nije baš tako često, devojka i harmonika. Od 10. godine, znači ima 19. I gde vas publika može naći, osim na YouTube-u? Može u Novom Sadu, u Zmajovinoj, Dunavskoj, kod Futuške pijace, Nylon pijace. A na nekim manifestacijama ovog leta? Na manifestacijama kao što su Exit, onda Ribarske večeri u Apatinu i sa Hercem Šlusom ćemo nastupati 10. augusta u Nišvilu i Ohrid Fest 3. septembar. Kako? Ohrid Fest 3. septembar. Čuveni Pranjani u kojima su spaseni američki piloti, a napravljen jedan od možda najbolji sir u Srbiji. Samo da vidim da li još neko čeka. Ajde da vidimo prvo kupci pa onda mediji. Tako je, naravno prvo pare da se uzmu. Normalno. Olivera, kako ide ovde danas na ovoj manifestaciji Gradske slave Inđije? Pa šta da vam kažem, nisam baš prodajom nešto zadovoljna, više je šetača, ali ja se nadam da će sad malo biti nekoga posla. Da vidimo, šta vas zanima? Domaći sir to. Domaći, tradicionalni sirevi domaći, pravljeni po tradicionalnoj recepturi. Imate mladi, imate stare sireve. Sa dodatkom. Evo po njemu. Sveža paprika, pečurke, masline, običan, stari. Koji vas zanima? Čekaj, je to kravi ili je ovčji? Kozi, ne? Kravlji. Samo kravlji, tako je. Evo. Ajde, znači dobro šetači, ovi koji kažu da vratit će se, jel se vrati ili se ne vrate, šta kažete? Pa vrate se, sad su malo otišli, a prošetaju, pa da ne nose kese, ja to malo i razumem. Tako i ja radim. Agro televizija često pravi kod vas u vašem gazdinstvu emisije, morat će jednom da dođe Srpski domaćin, znam da je bila emisija Biram selo. Jeste, naša priča, ne znam. Agrotelevizija najčešće. Pa evo, mi smo isto Agrotelevizija, doći ćemo i mi kod vas, nadam se, na red, a sad ovaj, evo recite nam... Evo, pozivam i ja vas 19. 20. i 21. Ja sam jedan od organizatora Sabora violine. I bili smo prošle godine. Glavni začetnik je tu moj drug Vozde Nikolić i predsednik opštine Dejan Kovačević, ima tu još nas par koji pripomažemo. Nadamo se ove godine da će to biti udarna manifestacija, poznati smo i po misiji Halijard. Mi smo selo koje ima najviše porodica sa troje i više dece. Imamo sa čime da se pohvalimo, hvala Bogu. Joj, daske koje je život znači, toliko u posljednje vreme ima dasaka, zanimljivih na sajmovima, na manifestacijama. A odakle su vaš? Iz Jagodine. Jagodinski, ovako lepe daske radite. Koliko dugo ih pripremate, odnosno radite? Jedno 5 godina smo već u tome, ali brzo se radi. Mislim, mi to porodično radimo, pa onda to lakše ide brže. To nisu one daske za lupanje mesa, nekad su bijele. Ne, ovo su za serviranje hrane, uglavnom za restorane, ali sad su počeli ljudi za kuću da kupuju. Zbog čega su daske odjednom toliko ušle u modu i osvojile sve i ostale, što bi rekli, i sad je toliko prestižno staviti hranu možda na dasku, a ne na stanje? Pa ja mislim da je to sad zato što se počeli da se koriste opet prirodni materijali i opet je sad sve to u modi prirodno. Pa za koji su materijali? Je to orah? Drvo je orah, trešnja, brist i jasen. Ja koji je? Kažu da je orah neprikosnoven. Šta vi kažete? Slažem se, apsolutno. Da.
Maruška, Maruška, kako da? Krasiva je, Đevuška. Sjajni, sjajni Rezanci nam dolaze, testenine raznovrsne, od različitog brašna, koliko vidim. Integralno, integralno brašno, tip 850 pšenično, da, iz Iriga, ručno rađena je testenina u pitanju. I belo pšenično brašno tip 400, od domaćih jaja, znači od domaćih koka, godinu danas. Od srećnih koka? Da, od srećnih, da. Moje prioritet su ove rezanci za supu i široke rezanci. Od skorije sam počela od integralne testenine, zato što me mušterije pitaju za integralne. Onda kad dolazim ovako na ove bazare, onda izložim, zato što ljudi vole ovako uz put da se oslade sa orasima, sa makom, to je tradicionalno. A vi ste već gotovo? To je gotovo, da, da se odmah konzumira. I bakini kolači, to deca, mafini, to tako napravimo da se da očastimo deka, dođu roditelji sa decom pa ih počastimo. Ja sam ovo nasuvo sa makom. Da, da, da. To je čuveno nasuvo sa makom. Da, ja, da. Ja ovo kupujem, koliko je? Kuća časti. Kuća časti. Molim vas, kako, od čega su ove to? Ovo su pamučne trake koje se heklaju. Tako ste ih dobro dizajnirali, svaka čast, mislim da ovi neki... S drugim bojama. Fantastičnim bojama, neki svetski brend ne bi se postidao ovakve izrade. Pa baš mi je drago. Neki, kako ih zovete, ko je proizvođač? Torbice Korpice. Znači, da, koji im je brand name? Torbice Korpice brand. Torbice Torbice. Torbice Korpice. Dobro, malo je velika buka ovde. Koliko dugo ovo radite i kažete mi? Radim jedno dve godine. Evo imamo dva snimatelja, vaš... Da, ovaj, da, moj suprug, da, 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 da. Dve godine, zašto ste krenuli u ovaj biznis? Pa zato što volim, inače sam radila taj posao pozamanterije sa koncima, vunicom, volim da hekam, volim nešto novo da stvaram i tako da... Dobro, da vas zapratimo na Instagramu, u koje vam je... Instagram Torbice Korpice. Korpice? Torbice Korpice. A torbice, korpice, konačno sam čula. Inđija Sremska lepotica danas slavi duhove, silazak Svetog Duha na apostole, odnosno Svete Trojice, srećna slava. Hvala, divan ste. Divnu manifestaciju ste upriličili tim povodom. Pa jesmo, ne znam da koliko sad vaši gledalci mogu da steknu utisak, ali kao da smo u Nišu, a ne u Inđiji. I to je bila neka ideja da jedan deo Niša prenesemo ovde, da malo dočaramo kako izgleda i jug naše zemlje. Mi smo prošle godine potpisali, odnosno dogovorili ove godine početkom, potpisali jedan ugovor o saradnji, memorandum o saradnji, i centralna manifestacija, odnosno taj turistički naš proizvod jeste neka grlica sever i jug. Mi smo bili gosti u Nišu za njihovu gradsku slavu, evo, nekako se ispostavilo da je to u manje od dve nedelje, u 10 dana, bilo je malo komplikovano i teško za organizaciju, ali kad vidite kako to sve izgleda, onda prođe sve, ostane samo veselje i radost. Mi se danas okupljamo jer želimo da u okviru obeležavanja njihove gradske, odnosno gradske slave opštine Inđija, a okupljali smo se u Nišu početkom juna u okviru obeležavanja naše gradske slave Sveti car Konstantin, carica Jelena, jer znamo da je srpska slava zaštićena pod UNESCO-om kao nematerijalna kulturna baština čovečanstva. Upravo je to prilika da turističke organizacije sa severa, odnosno turistička organizacija Inđija i turistička organizacija Niša sa juga se upravo udruži i da kroz turistički proizvod neka grli se sever i jug predstavimo našu tradiciju, kulturu, nematerijalnu kulturnu baštinu, predstavimo sličnosti i različitosti upravo u našoj kulturi i da razmenom kulturno-umetničkih programa, udruživanjem žena, naših dama koje neguju srpsku tradiciju, predstavimo sve ono naše najlepše iz naravno naše zemlje, predstavimo i drugi turistički potencijale. Evo, mi danas pozivamo Vojvođane da dođu u Niš tokom letnjeg perioda, jer znamo da grad Niš, odnosno Niška tvrđava, otvara svoje kapije početkom juna i poziva sve zaljubljenike muzičkih festivala i drugih festivala upravo u naš grad. Očekujemo vas tokom avgusta na Nišvilu, očekujemo vas tokom filmskih susreta, etnofestivala, da dođete i obiđete naš grad i sve ono što mi nudimo i po čemu se prepoznajemo. Ste se iznenadili negde, šta sve nudi Inđija?
prepuni smo zaista utisaka i pozvaćemo naše drage sugrađane da prošetaju Sremom i uživaju u svemu onome i svim blagodetima koje upravo Srem može da ponudi. Uživali u različitim vinima, u vašoj gastronomiji, primetili različitosti, ali smo već pre nekoliko dana mi priredili, naravno u saradnji sa turističkom organizacijom Indije na vašem salašu, Niško veče, pa smo zajedno sa udruženjem ugostitelja prikazali naše specijalitete, predstavili niški merak sa ansamblom Crne mambe. Večeras će se nadigravati folklorni ansambli. Naš folklorni ansambl, akademski folklorni ansambl Oro, će predstaviti i igre, naravno, tradicionalne sa juga. Gde ste vi vodili Milana? Jeste išli do, ste iskusili tu toplu vodu Niške banje? Naravno, pa kako. Jeste išli do Medijane? Kako, pa isto tako, imali smo prvo veče, je bilo predstavljanje Indije u Nišu, isto ovo što je rekla Dragana, mi smo se predstavili u istom tom stilu tamo, onda smo sutradan kao lek, jeli kako kažu, otišli da vidimo kako to deluje Niška banja, vidimo tu toplu vodu. To je živu zaista, zgodu. Živu zgodu i Niška banja, ja slobodno isto smijem da kažem, je u tom banjskom sektoru Srbiji najveći potencijal. Mi imamo sad tu proizvode i Vrnjačku i Soko banj, Niška banja. Prelepa, infrastrukturno. Leči srce, mislim, dobro za kardiovaskular. Za kardiovaskular, ali toliko potencijala, ja se nadam da će i to u godinama ispred nas biti jedna. Ja bih voleo da postane recimo čak i prva banja. Bilo bi značajno i za Niš, mislim da bi bilo značajno i za čitavu Srbiju. Hoćemo da nazdravimo ovom ponovnom susretu. Naravno. Vinarija Spasić. Tako je, manufaktura Spasić. 5 hektara vinograda i neke retke sorte grožđa koje vi pretržete ovde. Tako. U divne ukuse. Tako je, malo se igramo, malo eksperimentišemo. Nadamo se da će to dodati dobrom, odnosno da će lepo se pokazati. Malo grunera veltrinera, malo reba, malo igramo se. I koliko često izlažete u Indiji, ovde ste svoji na svome? Pa svoji na svome, da. Manje više da svuda izlažemo. Ja se jako trudim da propratim sve manifestacije koje su pogotovo naše lokalnog nekog tipa, a i neke nadalje. Koje će se održati tokom leta, u to ime žive. Puno je bilo štandova danas u Inđiji i na kraju smo pronašli i gošće iz Niša koji su bili ovde zapravo na početku, ali smo vas previdjeli. Recite nam kako ste se proveli u Inđiji? Prvo da se zahvalimo opšte ovoj turističkoj organizaciji Inđija što nas je pozvala da im uzvratimo posetu, jer su oni bili kod nas na našu gradsku slavu i mogu da kažem da su odlični domaćini, da su nas zaista ugostili, ali nadam se da smo i mi našom niškom večeri koje smo imali na salašu opravdali naše gostoprimstvo i naš mentalitet, hranu, sve ono što je s juga zaista lepo. Evo recite nam sa čime ste izašli, šta ste predstavili ovde od svojih radova rukotvorina, vi ste predstavnica udruženja. Ja sam aktiva žena, da, svoje ručne radove, spajam tradiciju sa modernim načinom, izrada odevnih predmeta, nakita, eto jednostavno spajam praktično i ono što je staro. Atmosfera je prelepa, stvarno iznenadila sam se da u Inđiji ima toliko male dece, što je vrlo lepo. I drago mi je da to... Mlada opština. Koji su radovi vaši ovde? Ja prvenstveno radim srmovez. Srmovez, to je u stvari nekako i taj terzijski zanat krojački, od početka do kraja. Znači, radi se šema, šije se, veze se, završava se. To je malo i zaboravljeno kod nas, ali eto, to me privuklo jer ja sam kreativna osoba i volim tako neobične stvari da radim. Predivan je ovaj srmovez. Srmovez, da. Jer se veze srmom, to su motivi sa naših prsluka i šumadije. I ja sam ovo u stvari jedan zubun, deo narodne nošnje u našem kraju. Pokušala da oplemenim ovim srmovezom i prilagodim današnjim i savremenim uslovima. I ko je zainteresovan za ovo? U kojim prilikama? Da li ovo možda neka naša glumica može da ponese na Kanski festival? U svakom slučaju može. Vrlo lepo izgleda uz jednu crnu elegantnu haljinu. Dolazi do izražaja.
Zaista je nešto posebno jedinstveno. Mi smo ovdje došli s našim udruženjem da predstavimo šta mi u Nišu radimo. Znači, mi smo jedno umetničko udruženje koje se bavi oslikavanjem na staklu, ove nove tehnologije, dekupaži i ovo. Tako da smo izrada nakita, tako da smo ovdje i došli da se predstavimo. A na kojim manifestacijama na jugu se predstavljate? Gdje ste najčešće u Nišu kada dođemo dole? Pa mi kao udruženje imamo svoju prodavnicu u samom centru grada, tako da bi bilo dobro da nas posetite u Voždovoj ulici 98. Uglavnom smo putujemo stalno po celoj Srbiji, tako da nas kao udruženje... I izlažete na manifestacijama? Na skoro svim manifestacijama nas ima kao udruženje Višnja. Za ovo vas Deda Mraz čujem, zašto? Svaki godine sam Deda Mraz u Nišu. A ne samo zbog brade, nego što ste stvarno... Ne, nego sam stvarno Deda Mraz. A šta radi Deda Mraz inače od ručnih radova? Pa ja se najviše bavim nakitom, izradom nakita, poludragi kamen, staklo, drvo, u principu prirodni materijali. Večeri Srđan Ivanović, Sole Manojlović ili već... Može i Sole, bravo, može. Pa dobro, zapamtili smo vas. Mada vas ima stvarno sve više u ovim voditeljskim ulogama, ali odlično ste glumac i animator i duhovit lik. Gledala sam vas u Izađi na večeru i tu ste dominirali. Što kažu moje čerke, a što kući to ne spremaš, nego... Što, jel mi ne valjamo, neko čerko, pa nemoj tako. Što je ono bilo predjelo, što je bilo glavno jelo? Ovako pa ovako, to je glavno, a glavno je bilo dzinza, mada malo vuče na mrsolj, tako da ovi južnjaci znaju šta je to, tako da ne otkrivamo. Aha, vi ste... severnjacima. Došli ste ovdje sada na ovo veče, neka se zagrle se. Kako da odolim, kako? Ima ona pesma Usnije Redžepove, ja sa juga, ti sa severa i da napravimo sad taj spoj, trubači, tamburice. Vi ćete se staći tu? Ne znam, probat ću, onako u samoodbrani. Pa dokle stignemo? E sad mali kviz znanja, koliko poznajete opštinu Inđija? Kako Inđija dobila ime? Inđija? Znate li neki stih o Inđiji? Ne znam, ona srem, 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 lepo je živi večunje. Ono ide Lola iz Inđije. Ide Lola iz Inđije. I uz pesmu vino pi. Tako je muzičko nadigravanje između trube i tambure potrajalo do duboko u noć, što reče ona pesma. Neka grli se istok i zapad, neka ljubi se sever i jug. O Bože, predugo je mrak, daj mi svetlosti i neka počne na tvoj znak doba nežnosti.